te dve situacije zaista nemaju ništa jedna sa drugom. Ono što se desilo na Kosovu nema veze sa situacijom u Kataloniji. Ovakva poređenja padaju na gluve uši, jednostavno nemaju nikakvu težinu. Svakako zagovornicama nezavisnosti u Kataloniji se sviđa da prave ovakve vrste poređenja, međutim ni jedna od situacija koje trenutno imamo u Evropi u vezi sa separatističkim protestima ne mogu da se porede. Sejni, uspiju pagu. Za da radi, da prije, kako pa? Kako ti bi da neće brlo uvrati? Neće brlo uvrati.